Ćao, dobrodošli na kanal Kozmek Marija. Za današnju temu sam odabrala da govorimo o životu i smrti. Ajmo malo da vidimo sa neke druge tačke gledišta šta je to život, šta je to smrt, da probamo da shvatimo kako se dešavaju neke stvari. Evo, pokušat ću koliko sam u mogućnosti da vam prenesem neka sopstvena znanja o tome, sopstvena iskustva. Ajde da krenemo od smrti. Znam da se mnogi samo na pomisao o ovoj reči odmah uplaše i misle jao, ne znam ni ja šta će se desiti, zašto da govorimo o smrti, to je bauk, slučajno će zakucati na moje vrata. Baš evo radi svega ovoga što se dešava oko nas u poslednje vreme i tolikog straha od smrti i od nekih bolesti i od nekih drugih stvari, ja sam odlučila da u neku ruku objasnim šta se dešava u trenucima smrti i šta je to što nas čeka tamo negde kad mi pređemo. Pitaćete se kako ja to znam. Pa, kad sam imala 13 godina, pogrešan lek mi je dat od strane farmaceuta. Imala sam priliku 7 puta u toku jedne noći da umiram. Tako da ne bih rekla da sam doživjela ono što ljudi govore o kliničkoj smrti, da sam videla svetlost, da se desilo ovo ili ono. Ja ću vam ispričati kako sam ja svoj doživljaj doživjela, a vi ćete prosuditi da li želite da verujete u to ili ne. Od momenta kada kiseonik više ne dolazi u mozak, dešava se prekid života. U tom trenutku iz nas izlazi jedna takozvana srebrna nit i duša nam se diže iznad tela nekih otprilike 2 metra. Još uvek povezana sa tom niti, koja je u većini slučajeva povezana ovde ili na pupčanoj vrpci, zavisnosti od bića i od razvoja dotične duše. Ta srebrna nit, da bi je lakše shvatili, zamislit ćemo kao jedan balon koji se drži negde i zavezan je i on lebdi iznad nas. Radi toga, uglavnom i u slučajevima kliničke smrti, kada ljudi pričaju o događajima koje su doživeli u tim slučajevima, oni uvek kažu bio sam iznad svog tela i posmatrao sam stvari ovako i onako i dešavalo se to, lekari su uradili ovo, drugi su pritrčali, pomogli mi ovo. Znači, tačno se vidi da ta duša se negde popne na nekih 2 metra i sa neke visine posmatra telo, fizičko telo. Znači, taj balončić ostaje sa nama još otprilike 2 dana, znači nekih 48 sati. Radi toga se uglavnom i sahrane vrše nakon toliko vremena. Nisu odmah, zato što je potrebno taj balončić ili ta nit da se prekine od tela. U slučaju da je duša koja je umrla bila duhovno zrela, to jest da je bila duhovna, da je bila posvećena istinskom putu, Božjoj ljubavi i svim ostalim stvarima radi kojih smo i došli na zemlju, u tom slučaju toj duši se otvara automatski prolaz da ona pređe u neke više sfere. U slučaju da je čovek živeo jednim običnim životom, gde nije nešto preterano mario za duhovnost, više je bio u nekom materijalnom svetu, u tom slučaju duša ostaje još 40 dana na zemlji. Radi čega se to dešava duši? Taj balončić koji se sada odvojio od tela nastavlja da se kreće, odlazi na posao, odlazi u svoju porodicu, odlazi u svoju sobu, pokušava da komunicira sa svojim bližnjim osobama, međutim ne uspeva. To je tačno period od 40 dana koji je potreban toj duši da shvati da je ona umrla, jer ona se nalazi pod šokom. Razlog radi koga i mi sami ne znamo zašto nešto radimo, kao što prekrivamo ogledala kad se desi smrt u nekoj kući ili kad je tu neki mrtvac, je upravo zbog toga što ta duša nesmetano se šeta i da se ne bi predstavila i da ne bi otišla u neki pogrešan svet. Jednostavno mi svi negde pratimo neke običaje bez da ih razumemo. Nakon 40 dana, skoro u svim religijama se čita takozvana molitva za oslobađanje duše od svojih nižih tela.
Znači da bi se duša prebacila na neki novi nivo, a samim tim fizičko telo ostalo na mestu gde i treba da bude. Duša nastavlja svoj put, odlazi u isti razred u kojem je bila na zemlji. Čeka je otprilike jedan ekran veliki sa stvarima koje je uradila ili nije uradila. Zbog toga kažemo da sa nama nećemo poneti ništa drugo kad odlazimo s ovog sveta nego samo sopstvene emocije koje smo imali i doživljaje zabeležene u našem umu. Zbog toga se treba truditi da te emocije budu pozitivne i da ti doživljaji budu srećni. Tako da će nam i kofer biti lakši, a samim tim mi ćemo se moći uspeti na neke višlje nivoe. Kad duša ode na taj neki nivo gde pripada, ona nastavlja svoju školu, to jest više bez tog nekog telesnog dela ili tog materijalnog dela svoje ličnosti. Znači duša gleda na nekom velikom ekranu šta je prošla, šta je uradila, šta nije uradila, kome je oprostila, kome nije oprostila, koga je volela, koga je zagrlila, prema kome se ponela fer, prema kome ne, gde je bila ovakva ili onakva i tako duša shvata samim tim svoje lekcije koje će morati da obavi u nekom sledećem njenom dolasku na zemlju. Samim tim duša se oporavlja polako, energetski gore, izbacuje se iz nje sva negativna energija i informacija da bi se ona vratila u potpunosti u ljubav odakle i potiče. To je taj deo neki o smrti. Ovde bih napomenula da obavezno pogledate video Vampirizam i energija, jer puno puta razlog radi koga te duše umrlih ljudi ne odlaze u neke više sfere je taj što ih mi držimo svojom tugom ili svojim neopraštanjem, tako da video Vampirizam i energija će vam pomoći da shvatite kako da oslobodite i vi sami ove duše i kako da im pomognete da se one brže prebace u taj neki novi razred. Ajmo sad da vidimo kako onda mi to dolazimo na svet. Znači ja sam krenula od smrti da bih došla do života, jer ja smatram da je to neki proces koji nema veze kako se opisuje, da je to jedan stalan proces dok god mi postojimo kao duša. U univerzumu se ništa ne uništava, uvek se to samo reciklira i samo se pretvara u nešto drugo, nema uništavanja u suštini. Ajmo sad da krenemo od našeg rođenja. Znači, ta neka duša koja je nekada davno otišla u tu školu negde gore na neke druge nivoje, odluči da hoće da se vrati u školu zemaljsku. Njoj se tada ponude recimo 7-8 fajlova ili da kažemo fascikli sa nekim osobinama ili vrlinama ili manama koje ona nije uspela da izuči u svom prošlom boravku. I tako duša iščitava. Pa u zavisnosti od toga da li je ta duša bila rasista, može da se rodi kao crnac negde gde će biti zlostavljan od strane belaca. Ako je ta duša pila pa zbog svoga alkoholizma je uništila porodicu, ona obično bira da dođe u porodicu gde je otac alkoholičar. Ako je ta duša bila preterano agresivna, tukla svoju decu, onda ona dolazi uglavnom u familije gde će biti tučena. Univerzum je nenormalno pravedan, znači totalni balans vlada među tolikim planetama, a što bi mi bili neki jadnici kome bi baš zakinuo univerzum. Znači sve se vrši pod strogom kontrolom balansa i svakom se daje onoliko koliko je zaslužio. Znači mi samim tim iščitavajući te fascikle dolazimo do zaključka u koju bi familiju želeli sići. Tog trenutka se dešava na zemlji da su se oplodile 5 žena. Jedna je u Africi, jedna je ovamo, jedna je ovde, jedna je ne znam ni ja gde. Tako ta duša odabira koje su je te lekcije koje ona baš želi da izuči i ona odabira takve roditelje iz jedne od tih fascikli ili eventualno možda ima 2, 3, 5 lekcija u njoj, u zavisnosti od toga kako se ona osjeća. Tada se ta duša useljava u matericu i od tog trenutka kad se uselila počinje da sakuplja informacije o fajlovima
koja je prethodno zaboravila da je čitala. Ne znam koliko je ovo jasno, znači mi nemamo ta sećanja, ali samo jednu stvar se zapitajte. Zašto kad se krsti dete, zašto se čita molitva da se dete oslobađa od grehova? Kakvih grehova? Zapitajte se. Evo, toliko o tome, puno kozmičkih pozdrava, ja vam želim sve najbolje, nadam se da vas ovaj video neće uznemiriti jer govori o smrti. Smrt i život to je jedna ista stvar, jednostavno treba samo neko razumevanje da se desi u nama i da shvatimo neke stvari. Razgovarat ćemo o izboru roditelja u nekom od narednih videa, gde ćemo tačno opisati koje su to karakteristike i kako treba mi da se ponašamo bez obzira na ovu našu zemljanu obuku koju su nas obučili totalno pogrešno od naše prave istinske prirode. Toliko od toga, puno kozmičkih pozdrava, hvala što ste gledali ovaj video, ako vam se svideo, šerujte ga i lajkujte ga i hvala još jednom.